Posima ljudi, moje ime je Kalu i danas igramo GTA San Andreas. Da ljudi, danas igramo GTA San Andreas. Ja sam odnosio klipa za prvi video GTA San Andreas. Pitao sam vas u 12. epizodi Minecrafta preživljavanja, želite da snimamo GTA San Andreas? I rekli ste mi da. Da, ljudi, znači, počet ću snimati ono misije. Iako sam prešao cijel GTA, dobro. Danas sam pripremio jedan mod, bit će modova, znači bit će modova. Onako lep mod, također ja imam dva moda trenutno kod sebe. Imao sam dosta pa sam obrisao da mi ono, da mi uzuzimo je bez veze. Radi se o Audiju i Car Spawneru. I taj Audi je zamenio ovaj Sultana i on ovako izgleda, čekajte. Ne, zajedno se prozimalo. Evo vidite, baš onako lepo. Nešto malo frame dropa, evo da se mi upale komp. Znači, piše Audi A152. 152. Ne mogu vidjeti sad tu. Ajmo, malo izaj da ga vidimo. Znači, ovako, piše RS7, ruske tablice. Ovako lepo izgleda, stvarno. Što se mene tiče, isto tablice nazad. Ima kao ovaj gore, kao skažemo. Sad ćemo da vidimo neku njegovu fiziku, kako se ponaša. Koliko sam ga ja vozio, nije baš to kad je pod velikim gasom i kad treba skrene malo onako teže. I ćemo poslije nešto da nabuđemo, ali ne može se buđiti, tako da možete boju da promenite i to je to. Ove ostale stvari koje kod Sultana možete da stavite, to možete staviti, ali sve ne vidi, tako da dobro. Samo da vidimo otprilike, idemo da nabučem auto. Ne znam zašto me velik udario. Dobro, znači, ovo je prva epizoda, nadam se da ćete podržati ovo. Ako budete podržali dobro ovaj klip, ja ću znati da krenem da snimam uopšte GTA San Andreas. I, eto. Ja nisam pre htio da vam kažem da počnemo GTA San Andreas zato što je Ćomla snimao. Ja pratim Ćomlu i onda bi bilo glupo da ono koga pratim, da i on snima i ja, tako da, eto, nisam hteo. Čoma brzo, vrlo raste, bukvalno je na 30.000 subscribera i jedno, možda je prošlo 2 nedelje, stigo je 40.000, što je stvarno nevjerojatno. Došao sam došao ovdje, da, došao sam ovdje, od naše kuće, moja, odnosno, idem da buđem auto. Ljudi, jedna moja zamjerka je ta fizika, ljudi, gledajte, sad ću vam pokazati. Evo, zaletili smo. I nekako, gledajte, sad ćemo onda pokušati da skrenemo. Evo, gledajte, znači nešto tu fali. Ili vidite, malo skreće kad je pod gasom, mislim da je to tako i u stvarnosti, što se tiče autog. Pošto pogledajte, ovako lepo skreće kad je spor. Evo, sad ću to ubiti. KSZP, KSZP, sad ću te ubiti, dođi vam. Amurio, aj zako mi je. Nas ne ganja, Amurio. Ako tu ubijem, sad nemoj, bolje, peši. I nema. Nemo da nabuđemo kola. Čini mi se da je negdje ovdje. Završno. Jednu ulicu naprijed. Vidimo šta možemo staviti. Znači ljudi, evo ušli smo u buđonicu, znači nabuđimo se. Stavimo paint job, nećemo staviti, ali ne može ni jedan. Color ćemo mu staviti. Možemo staviti paint job da mu popravimo. Ljudi, gledajte kako se lepo zla. Pinki mi se dosta sviđa. Žuta također, plava. Ne znam jednostavno šta stavim, ali crna je kidačka. Gledajte joj. Znači, ovo je lepičak pink. Dam staviti nju. Ali dobro, znači nemojte misliti da se. Znači gume ne možete menjati kao što možete primetiti. Možete da to uvijek karistiri, joj to ću naviti, ovo ne volim. Idemo staviti nitro, nitro se neće vidjeti, ali ćete ga imati. I idemo da vam pokažemo ovo. Sa introm i tako to. Idemo kako je ispao. Znači, to je to što možete raditi vam auto, bukvalno. Možete mu staviti šta hoćete, spoilere, sve. Ali to se neće vidjeti tako da, nemojte sad. Evo vidite kakav je.
Znači, prva mečkica. Baš mi se sviđa auto. Evo je malo zalet. Ono, du koči. Dobro sam u kočnicu, što je ono, stvarno, dobro. Znači, pokon se prezaletelo, imamo sad probati na neki semafor. Evo, ovdje ćemo sad. Da. Nebe, ljudi. Znači, stvarno dobar auto. Znači, imat ćete link za download u deskripciji. Znači, ako ste gledali do ovog dela klipa, odnosno do kraja, obavezno stavite like i ako želite da još snimamo, ostavite like. Sada, znači, ja ću da hakujem jednu misiju. Znači, da hakujem jednu misiju. Znači, kako ću jednu misiju sa kolima? Znači, što trebate igrati s kolima? Znači, preći ću je bez veze. Znači, ono, save file. Ne mogu, znači, jedva sam prešao kad sam prelazio GTA, tako da ne bi ponovo to radio. Tako da, ljudi, to je bilo to što se tiče klipa. Znam da vam se svidio, ako vam se svidio, znam da bacite like. Ako želite da snimamo GTA, znam da vas obavezno like. Tako da, pozdrav!